oprezno i sa poštovanjem obiđe praznu stolicu. Okreće se oko sebe kao da nešto traži. Počinje da nanosi belilo. Čini to sa preciznom strašću. Skrivenih džepova u kojima nose peroreze i ambicije. Kiri pod miškom nosi svežanj urednih fascikli. O ramenu malu kockastu torbu. Uzdržanih, kontrolisanih pokreta. Da se nešto ispituje, proverava. Purna poslenica, pretpostavljam. Jasno je da sam ja prva na redu. Nisam ni mislila. Izvini, moram da se spremam. Mogli bi doći svakog časa. Meni se čini da ovde već duže vreme nema nikoga. Ne znam, otkud ti to? Ja sam skoro spremna. Sviđa joj se taj svetlucavi plašt. Ali pre bi umrla nego što bi tako nešto priznala. Nisu došli. Drži se svoje batrice. Ne želim da slušam te glasine. Ladno. Ti misliš da su oni doneli ovde ovu stolicu, a? A kad ga je čekanje umorilo, on je doneo stolicu kako bi lakše podnosio čekanje. A zašto? Šta će njima stolica? Ne znam, ali su je sigurno oni ovde ostavili. Ovde je sve njihovo. Ukus pobjede je sramno kratkotrajan. Kako zavidi ovoj nabeljenoj na njenoj veri i prostodušnosti. Ja mislim da ti patiš od viška vere u stvari za koje nemaš nikakav dokaz. Pa šta? Ti patiš od viška sumnje za koje isto tako nemaš nikakav dokaz. Ja sam došao da pregledam zid. Da pregledate zid. Sad iznosi svoj usvojeni ident. Na toj stolici cebela Kiri. Biti u blizini te stolice je veliki blagoslov. Ljudi dolaze da prime taj. Da bar malo svetluca. Ne, nauka je teška i tamna kao ovo. Vrlo ste komplikovani. Zapravo i nisam. Znate, zidove uvek grade oni koji žele njima od nečega da se ograde. Oni koji žele od nečega da se... Ovde je Kiri. Da. Nažalost. Zašto nažalost? Pogleda u plodel, malo svetluca. Zato što spoznaja prirode zida donosi nesreću onome koje spoznaje. Ne svetluca spolja, ali još ima vatrice unutra. Da li je to 5. aksiom? Nije. Nije, ali bi mogao da bude. To je prelično iskustvo. Saosećanje. To vernici rade, saosećaju sa nevernicima. Vi ste... Da. O, da. Prelazio više puta. I uzima svesku i u nju nešto zapisuje. Nikad nećemo saznati šta. Kao što rekao,
Žalosno je to iskustvo. Ja i radim ovo istraživanje da bi ga podelio sa svetom. Meni su potrebne objektivne datosti. Ja ne mogu samo da iznosim svoje lične utiske. Sebe žali. Pojela bi ove brke od puste žalosti za sobom. I? Kakva je bila ta vaša? Kiri? Sa nežnošću koju gajimo prema krhkim porcelanskim uspomenama, koje smo dobro uglasili. Naučnici. Kao vi. Sama je postavljala pitanje. I bila je vrlo hrabra. Hladno. Brkovi preuzimaju kontrolu, nema mesta sentimentalnostima. Samo što to nikoga ni na šta nije inspirisalo. Umre! Prvi put rekla svoje ime. A onda ste vi od tog imena napravili religiju. Da služi vašim